Pa, ovaj, ja sam rekla da odgovorno tvrdim da ja nisam petljala ni lagala u našem braku. Evo, neka slobodno kaže da dam neki primjer kada sam... Pa, radila... eto, prvi primjer je kad si otišla, kad si trebala da ideš sa mnom na moju svirku, otišla si sa Andrijom u nisam otišla s Andrijom, otišla sam drugarica. O, brate, tako ti završila sa Andrijom, šta je ovo, da meni petljanje i laganje? Naspram onoga šta si ti radio u svemu okay. tome. Pa ja kako vidim, sad se pojavljuju tvoje prepiske, brate. Ja slobodno nikad nisam to. Za to. Ja, da. To što ja tebe nisam proveravao, to je moja stvar. To što ti me proveravao, to je tvoja stvar. Ja bih samo rekla da naravno, ja sam, što se mene tiče, sam prozovom čista i to je meni najvažnije. Ja mogu mirno da zaspim što se tiče toga. Ja isto. Dobro, slobodno. Krivo mi je naravno kad Slobodan meni ne veruje, zato što znam koliko sam sebe dala u celoj toj priči. Ja isto znam. Ne kažem ja da ti nisi sebe dao, Slobodane. Meni i drugim, ali fazon je u tome što, da. Eto, to je ta kučka, eto.